svake godine ja se potrudim da odaberem problemski zadatak, ne temu, nego problemski zadatak. Zašto problemski zadatak? Zato što ljudi, kad se postavi tema, onda je to ograničavajući, ali problemski zadatak nije ograničavajući ni za jednu poetiku, zato se zove problemski zadatak. I evo, ove godine sam se opredelio za Preobraženje. Isus je to uspeo, da li možemo i mi, malo neobičan naziv, i mislim da je ovo vreme u kojem mi živimo, vreme gde je potrebno i neophodno da se dogodi preobraženje čoveka u tom kvalitativnom smislu, otuda taj naziv za ovu godinu. 30 puta 30 je jedan od najznačajnijih programa Kulturnog centra, ne samo najznačajniji, nego i najveći i najzahtevniji. Šta hoću da kažem, da najznačajniji sticajem kvaliteta ove izložbe, broja autora koje okupljamo na ovom projektu, mislim da je najznačajniji i najkvalitetniji. Imamo ovu izložbu koja putuje u 5 gradova Srbije, Beograd, Pančevo, muzej u Sremskoj Mitrovici, Kulturni centar Novi Sad, i ove godine hoćemo da izađemo u region, znači u planu je da ide i za Banja Luku. Ovo je moje prvo učešće na ovakvoj manifestaciji međunarodnog karaktera u Zrenjaninu i moje prvo gostovanje u Zrenjaninu, tako da mi je veoma drago i veliko je zadovoljstvo da ovde učestvujem i da moj rad bude izabran od strane žirija kao jedan od nagrađenih. Što se tiče same slike, ona je deo triptiha koji je inspirisan prirodom, triptiha crvenih polja ili polja bulke ili polje maka, da budem konkretniji u ovom slučaju. I na tom platnu, kao i na ostalim iz tog ciklusa, sam radila u nekom vremenskom periodu od 10 godina, za vreme mog života u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, gde sam boravila 14 godina, živela, ne boravila, nego živela. Pa prvo, ja godinama dolazim i učestvujem, nama je veliko zadovoljstvo i naravno da ovaj, nagrada uvek raduje i traži da se tim kvalitetom i u budući čovjek drži. Meni draga izložba, naravno Zrenjanin je veliko kultura u Zrenjaninu, zaista na visokom nivou. Ovde u ovoj skulpturi koja je urađena u staklu, tu je, tri fluida su najvažnije, dakle svetlost, voda i vazduh. Ta tri postulata koja su otprilike nevidljivi, svi materijali i materije su providni, tako da može da se vidi unutrašnji prostor i spoljašnji prostor. Dosta autora i kolega i prijatelja, ljudi koji prate ovo i porade sa ostalim projektima i izložbama u Srbiji, kaže da je ovo jedan od najznačajnijih projekata u Srbiji, upravo iz tog razloga, jer je ovo prilika za nemali broj autora, dakle i u svim medijima i tehnikama, kao što vidite ovde imamo iz kulture i različite medije i tehnike, da predstave likovnu scenu Srbije, jel tako, i okruženje, ali uglavnom Srbije, manje autora, mislim, mnogo više autora iz Srbije nego što su autori iz inostranstva, naravno iz tehničkih i drugih razloga, ali eto, to je jako važno nama i mi zbog toga i nastojimo zajedno s Kulturnim centrom i muzejem grada Zrenjanina da ovo traje i da negde ruku na srce i gradu Zrenjaninu damo tu priliku koja se desila, eto, sticajem okolnosti da ovo je uspelo svih ovih godina, traje na jedan interesantan način, tako da taj presek nama mnogo govori. To su autori koji stvaraju i rade u ovom trenutku. Mi u stvari živimo vreme gde autori, ne znam zašto, nažalost, koji su kvalitetni i vredni, nemaju baš mnogo prilike da izlažu i da stvaraju.